Ćelidi, pravim boju za jaja koja će da bude malo blaža verzija roze. Zato sam dodala otprilike na količinu roze 1/4 količine zelene i sir čiključalu vodu kao inače. Sve to presipam u mali, ovo je za sveću, svećnjak mali, u kome sam sipala samo malo vode na početku, to jest ove boje na početku, i potopila jaje i onda sam sipala još malo vode i potopila jaje opet. I tako sam dobila ovaj gradijent da imam belu, pa svetlo roze, pa tamno roze boju. Vi možete samo jednu boju ili skroz da vam ostanu bela, kako god. Za lepljenje stikera, moji savjeti su ovako, da jaje bude skuvano, da bude na sobnoj temperaturi, ni vruće, ni hladno iz frižidera, zato što onda neće moći lepo da se zalepi. I da ga pokvasite pre lepljenja malo, zalepite i onda ga dobro pokvasite prilikom lepljenja. Znači, jaje da bude suvo kada lepite, ali stiker kvasite sa gornje strane da dobro nalegne na površinu jajeta i onda bude čvrsto zalepljen. Kako možete da ih dekorišete? Možete jedan stiker napred, jedan stiker nazad. Druga ideja bi bila da zalepite svuda po cijeloj površini jaja stikere. To jest, ja ovdje konkretno lepim svuda gdje je jaje ostalo belo stikere. I tako možete da pravite neke različite kombinacije, sve zavisi kakve stikere ste uzeli. Ja sam htjela ove roze sa cvećem i zato sam bojila jaje, no jajeta u roze. Tako da prilagodite se onim stikerima ideje koju imate što se tiče boje i kako ćete da rasporedite stikere. E sad, druga ideja je da ih direktno lepite na bela jaja ili da ih lepite na već obojena jaja, naravno, ali meni se više sviđa kako idu stikeri na belu površinu jer imaju beli okvir okolo. Tako da, uglavnom, kad lepim na bela, lepim veće stikere. I pošto su veći stikeri malo teži za lepljenje, morate baš onako pažljivo da radite polako i da dosta puta pokvašenim ovim ubrusom pređete preko njega da bi se dobro sve zalepilo. Kad se jednom zalepi, bude čvrsto na jajetu, samo je pitanje da ga dobro slegneš, da dobro nalegne na jaje. Tu isto imate dva načina. Možete da dekorišete celo jaje i da ne bude prostora između. Ili možete, recimo, u ovoj drugoj ideji pokazujem kako da napravite venac. Koristila sam stikere koji su dugački i onda sam ih ređala u venac. I na kraju treći stiker koji je virio, virala je grančica. Samo sam odsekla tu grančicu koja je virala. I, znači, možete i sečete stikera da napravite kako vam odgovara.